A isto smo voljeli da odemo kod mene na Slavu u Šabac. I to smo prve godine, sam ja rekla mami, dolazi njih 12-oro, znači bez mene 12-oro, zato što je 12. član bila naša treća cimerka, Marija. Tako da je, i rekla sam, svi spavamo u Šapcu. Kako ni kako misliš svi spavamo? I tamo gde ste snimali mog tatu, tu je sam nameštaj bio izbačen. I bili su dušeci po celoj dnevnoj sobi. Vi ste svi spavali u dnevnoj sobi. Popodne. Kada dođete na Slavu. Mičko je imao svoj krevet. Mičko se borio za svoj krevet. Mičko je imao svoj krevet. Mičko je imao svoj krevet. I još malo nešto mu nije falilo. Taj krevet i dalje Raduško zove Mičkov krevet. Svako imao svoje zadrženje. Zašto je Mičko bio privilegovan? Bio najveći, imao čovjek 120 kilo. Morao je da ima svoj krevet. Miljana, na primjer, bila GPS. Kod mene nije centralno grejanje i to je isto stvarno presmešno. Kod mene nije centralno grejanje, nego smo se grejali na gaz. I mama sad dolazi, mi treba da legnu s mamom. Kada dolazi mama, kaže samo... Nemojte da palite upaljač oko gasa. Grejanje kao da upalim. A Mičko u gaćama i majici, ne treba. Kakvo grejanje? Ovdje je baš toplo, ne treba nam ništa. On topio, naravno. A mi na podu? Mi smo se smrzli. Znači, mi je ovako nas 12-oro, 10-oro, znači, Mičko je ne znam ko je bio još s Mičkom tu u krevetu. Znači, svi smo se, u stvari, svi smo jedno do drugo. Kao u vojsci, da. Kao u vojsci. Mi smo se, na kraju, ja mislim da smo svakog zagrli da se ugrejemo, zato što je Mičko izjavio da nama grejanje nije potrebno. Jer njemu bilo toplo sa 120 kila, ja u tom trenutku jedva 50. Mislim da nisam ni 50 imala. Smrzli smo se. Bili smo kao štenci, znaš, štenci kad se ovako ušuškaju i bilo nam je super.